Dobar večer, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Komentari. Večeras ćemo u ovoj posljednjoj emisiji u ovoj godini da razgovaramo o postizbornim događanjima u Srbiji. Moj gost večeras, gospodin Dobrosav Dević iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Uvek je zadovoljstvo gostovati kod vas da, u emisiji. Pa nismo se videli godinu dana, evo baš smo pričali pre emisije. Mislim da je sada ovaj vreme da prokomentarišemo malo što se dešava. Evo, 10 dana nakon izbora u Srbiji, građani su 17. decembra jasno pokazali da podržavaju Srpsku naprednu stranku. Međutim, evo, gledali smo sve ove slike prošle nedelje sa protesta dela opozicije i nezadovoljnih građana koji traže poništavanje izbora. Studenti traže uvid u birački spisak. Oni su i danas protestovali, najavljuju za petak i 24-časovnu blokadu. Ruski vrh se obratio sa pričom da se ovde pokušava da se sprovede takozvana majdanizacija. Pa da li to sve može zaista da eskalira? Pa, spomenuli ste da smo videli građane. Teško možemo reći da je to, da su neki veliki broj građana okupio na ovim protestima. Možemo više da govorimo o političkim aktivistima i aktivistima stranaka koja stoja iza te koalicije Srbija protiv nasilja, kao i kada pričamo o studentima. Ja sam pogledao današnji njihov skup. Teško da smo mogli da vidimo tu veliki broj studenata. Bilo je više nekih i srednje dobi i nekih drugih dobi nego što su to bili studenti od 20 godina. Ali najpre hajde da napravimo jedan uvod kako uopšte dakle, došlo do ovih izbora. Mi smo imali prošle godine 2022. godine, početkom aprila, predsedničke redovne izbore i imali smo parlamentarne izbore, jel tako? I obzirom nije bila čak ni neka potreba da se ide na nove izbore, mandat 4 godine, no međutim opozicija insistirala na tome da se raspišu parlamentarni izbori i da se raspišu beogradski izbori koji, dakle, ponavljam, nisu morali biti raspisani. I vlast je odlučila da izađe pred građane, da usliši molbu opozicije, da izmeri to koliku ima podršku i imali smo izbore krajem decembra meseca. Sećamo se i tada da je bilo oko toga da su oni govorili mi hoćemo izbore odmah da se raspišu izbore. Kada su izbori raspisani, odmah su se već bili povukli i rekli pa nismo mi tražili te izbore. Pa onda jedni su govorili mi tražimo samo parlamentarne, jedni traže samo lokalne i to je bio jedna kakofonija njihovih poruka koje je teško ko mogao da razume, pa ni oni sami. Dakle, 17. decembra održani su izbori, republički, pokrajinski izbori i izbori u 65 opština i gradova, najvažniji svakako izbori u gradu Beogradu. Građani su poslali jasnu poruku. Dakle, Srpska napredna stranka osvojila preko 46% ili ako gledamo u Vojvodini preko 47%, u gradu Beogradu je to iznad 39%. U svakom slučaju bilo koje procente da gledamo, to je ubedljiva pobeda. Ubedljiva pobeda na republičkom nivou, na pokrajinskom nivou i u gradu Beogradu. I praktično parlamentu mogu sami da formiraju. Apsolutno, dakle kada te procente ili glasove prevedemo u mandate, to je svakako za stranke mnogo i važnije koliko će imati mandata kada se to po Dontu izračuna. Srpska napredna stranka u ovom trenutku imaće apsolutnu većinu i u Skupštini Srbije i u Skupštini Vojvodine i moći će samostalno da formira vladu i republičku i pokrajinsku vladu. Dakle, Srpska napredna stranka je u apsolutnim brojima osvojila 1.800.000 građana je glasalo za Srpsku naprednu stranku, dok drugo plasirani Srbija protiv nasilja ima 900.000. Dakle, duplo više su osvojili od Srbije protiv nasilja. I mnogi su ostali ispod cenzusa, što isto neki su ostali ispod cenzusa i tu možemo da gledamo dakle ove izbore kao neku prekretnicu na političkom meniju našem koji ćemo imati, obzirom da sam sasvim uveren da naredne 4 godine kada se formira vlada nećemo imati izbore. Smatram da je to dobro, da imamo jednu političku stabilnost, obzirom da imamo dominaciju
dominaciju političke stranke kao što je Srpska napredna stranka. Građani su dali poverenje i mislim da će u najboljem interesu biti to da naredne 4 godine nemamo nikakve izbore, dakle ni republičke ni pokrajinske, već da vlada ima taj svoj pun mandat. To nam je sada preko potrebno. Znači, kada gledamo izbore, uvek gledamo ko je pobednik, ko je gubitnik. Pobednik je jasan. Pobednik je Srpska napredna stranka. E sada, gubitnika ima više, jel tako? Socijalistička partija Srbije izgubila je dobar deo svoje podrške i vidjet ćemo kako će se ona nositi sa tim u narednom periodu. Najavljena je ostavka Ivice Dačića. Ostavku je dao i Boško Obradović. Jeste, Boško Obradović. Vuk Jeremić. I tu sada, dakle, nastavljamo te gubitnike. Narodna stranka osvojila 0,8%. Srpski pokret Dveri i Boško Obradović u koaliciji sa Zavetnicima nisu uspeli da pređu cenzus i Boško Obradović je podneo ostavku. Naravno, vidjet ćemo šta će se u tim strankama dalje dešavati, da li će one uspeti da se oporave, ali mene to ni ne čudi zašto neke te stranke nisu uspele da pređu cenzus. Jer prošli izbori su se dogodili u jednom periodu geopolitičkog, ajde da kažemo, poremećaja izazvanog ratom u Ukrajini. I mnoge stranke su tada koristile iz opozicije jednu takvu situaciju zlonamerno i obmanjivale su građane, unosile su nemir, neke stvari koje se nisu dogodile i samim tim na već prvim sledećim izborima su kažnjene. Sećamo se one priče o tome da su govorili da će Aleksandar Vučić odmah posle predsjedničkih izbora uvesti sankcije Ruskoj Federaciji, pa evo i 2 godine posle toga jedina smo država koja nije nikakve restriktivne mere uvela prema Ruskoj federaciji. Pa setimo se, išli su čak u toliku zloupotrebu da su pravili i bilborde sa Vladimirom Putinom. Bili su oblepljeni širom Srbije i građani su tada, posle prošlih izbora, govorimo o izborima 2022. godine, se možda u te neke stranke i razočarali jer su videli da njima ta ideologija kojim su im puna usta im nije baš uvek toliko dominantna, pogotovo kada treba da sednu sutradan sa Draganom Đilasom. Pa smo tako imali situaciju da su se i Boško Obradović i Milica Zavetnica u nedelju taj dan probudili kao veliki Srbi, a već sutradan su otrčali kod Dragana Đilasa da pokušaju da nakaleme nekakvu većinu u gradu Beogradu. I šta je onda građanima? Naravno da su građani onda posmatrali to ovako, pa znači vama nije bitno ko je za Evropsku uniju, ko je evroskeptik, ko je evrofanatik. Na neki način su kažnjeni. Znači, postavili su građani vrlo jasno to. Jedni kažu da su evroskeptici, drugi evrofanatici, jedni za NATO, drugi za ODKB. To se konfuzije prosto kod ljudi. Da. Konfuzije. Jedni kažu u Srebrenici se dogodio genocid, drugi šetaju sa majicama Ratka Mladića i tako dalje i tako dalje. A sutradan svi su seli i pokušali da se dogovore kako da sruše Srpsku naprednu stranku. Građani su na ovim izborima po meni pokazali izrazitu odgovornost. Znači, mi sada pričamo o izborima gde je izlaznost bila skoro 60%, koje daju nesporni i legalitet i legitimitet ovoj sadašnjoj i budućoj vlasti. Izbori su protekli u jednom demokratskom tonu. Kada govorimo o tim prigovorima, znači, zanimljiv je taj podatak da 30 do 35 puta manje imamo prigovora na zapisnike biračkih odbora u odnosu na sve prethodne izbore. Što nam govori o tome da predstavnici opozicionih stranaka koji su bili u biračkim odborima na dan izbora nisu stavljali nikakve prigovore o tome kako je komisija radila svoj posao. Dakle, ta pazite, priča da je bilo nepravilnosti nekih pada u vodu, ne stoji. Pada u vodu zbog toga. Zato što smo imali nikada više članova biračkih odbora. 150.000 ljudi je kontrolisalo taj dan da li će izborna volja biti ispoštovana. Da, i 4.000 čini mi se stranih posmatrača. Da, ali zanimljivo je ovo da od tih 150.000 samo 11% je iz Srpske napredne stranke.
Znači, samo 11% je Srpske napredne stranke, a 150.000 ljudi je armija, ljudi koja je kontrolisala izborni dan. Od toga imamo još blizu 5.000 ili preko 5.000 međunarodnih stranih posmatrača koji su isto taj dan, dakle, nisu zabeležili nikakve prigovore, iako im je to bilo njihovo pravo. Dakle, imali su pravo na to da svaku nepravilnost i svaki prigovor napišu. I onda se dešava to, obzirom da su oni bili ubeđeni da pobeđuju u Beogradu. Dakle, kada su stigli rezultati, kada su videli da ih narod ne želi, ni na republičkom nivou, niti ih želi u gradu Beogradu, onda su po tom nekom starom oprobanom metodu pokušali da, i sada pokušavaju da delegitimišu izborni čitav proces, ali to im neće uspeti. Dakle, jasno je volja naroda pokazana. Dakle, mi ovde ne pričamo o nekim malim razlikama. Mi ovde govorimo o tome da je Srpska napredna stranka osvojila 900.000 više od drugo plasirane stranke ili koalicije. Tako da izborna volja se mora poštovati. Institucije su tu da rade svoj posao. Dakle, na nekim biračkim mestima gde su postojale određene nepravilnosti, izbori se ponavljaju 30. decembra, nakon čega će uslediti objavljivanje konačnih rezultata za nekoliko dana i onda u narednih 30 dana će se konstituisati parlament. Dakle, do ponovljenih izbora neće doći, to je negdje i rekao predsjednik Narodne skupštine Vladimir Orlić. Pa mora se poštovati volja naroda. Dakle, narod je jasno iskazao svoju volju. To što se njima ne sviđa i što bi oni često da menjaju narod, građane Srbije i srpski narod, to je njihov problem, obzirom da ih je narod još 2012. odbacio i rekao da ne želi da ide Srbija u tom pravcu u kojem su je oni vodili. Ali oni su uvereni da mogu da dobiju vlast na ulici, da može da dođe do smene vlasti. Oni su ispred zgrade RIK-a danima, ne nameravaju da stanu i sada logično se nameće pitanje ko drži konce, ko zapravo režira celu tu priču. Čuli smo jasno i od predsednika da će državni organi da već uveliko rade na tome da ćemo imati dokaze o tome koje su strane službe i koja konkretno država zapadna je umešana u sve te proteste i nerede. Ali pre svega ono što jeste jako ružno, to je što su oni zloupotrebili jednu veliku tragediju, a to je ono što se dogodilo u maju mesecu. To je zaista jedna velika tragedija u Srbiji u poslednjih 20-30 godina, pa sad možemo da govorimo i dalje. Zloupotrebili su je, stavili su je u svoj naziv svoje izborne liste. I šta se onda dogodilo? Da oni sprovode nasilje na ulici, da sprovode nasilje ispred državnih institucija. Pre svega, otišli su u Republičku izbornu komisiju, koja nije ni nadležna za beogradske izbore. Zapravo ni gradska izborna komisija, ni republička izborna komisija. Ispred gradske izborne komisije nisu želeli da odu, zato što je, koliko sam shvatio, gradska izborna komisija na nekom 10. spratu, pa im to baš nije bilo reprezentativno da stoje ispred nekog solitera, već su otišli u republičku izbornu komisiju zato što tamo imaju prostorije. Dakle, nekakve postoje prostorije koje su oni mogli da koriste, ali i republička izborna komisija za to nije nadležna. I onda šta se dogodilo? Prvo veče su rekli, mi tražimo raspisivanje, ponavljanje beogradskih izbora i to treba verovatno da se ponavlja sve dok oni ne pobede, očigledno po njima. A onda im je neko dojavio i rekao im je, pa nemojte to da radite, RIK nije ni nadležan za to, ali obzirom kad ste već došli do RIK-a, ajde vi tražite da se ponove svi izbori. Pa su se onda posle 2-3 večere čuli smo novi zahtev da traže da se ponove i republički i pokrajinski izbori, iako je ovo što sam rekao, Srpska napredna stranka duplo više glasova osvojila od Srbije protiv nasilja i njihove koalicije. Dakle, stvarno to što rade
tome mogu samo da se naslađuju oni koji ne misle dobro Srbiji. I tačno vidimo da podrška njima dolazi iz određenih centara Zagreba, Sarajeva, Prištine i svih onih koji žele da Srbija bude što slabija, da ne bi mogla da zaštiti svoje interese. Evo, danima predstavnici opozicije na mrežama govore i pišu da je bilo dosta ljudi iz Srpske napredne stranke zapravo na tom protestu i da je navodno policajac koji je povređen bio u civilu i kako je to moglo da se dogodi, kako je to sve u stvari jedna izrežirana priča. Pa evo da raščistimo i te detalje. Svi smo gledali one slike razbijanja vrata, kako su letele kamenice i motke. Tako i videli smo tu lidere. Te takozvane lidere opozicije, tu je bio i onaj Parandilović, bio je Milivojević, Ćuta, svi oni su pozivali na nasilje zato što su frustrirani time što Aleksandar Vučić ima podršku građana Republike Srbije i što su svesni da ne mogu da ga pobede na izborima i onda žele da nekako se dočepaju vlasti. Znate što bi oni najviše voleli? Oni bi voleli da se izbori ukinu, da izbori ne postoje i da recimo tamo neka briselska administracija zaseda jedan čitav dan i ovako kaže, mi sada donosimo dekret i putem tog dekreta uspostavljamo Ćutu, uspostavljamo Milivojevića, Lutovca, Đilasa, Mariniku, Aleksića i sve njih uspostavljamo na vlast i oni će biti na toj vlasti toliko i toliko godina. Dakle, oni bi to najviše vole, pa zato stalno pozivaju na nekakve tehničke vlade da njih neko postavi za ministre mimo volje građana i bez izbora. Jer su svesni da na izborima nikada neće moći da pobede. Pa sve su to predstavnici bivšeg režima. Sve su to ljudi koji su već bili na vlasti. I to ne mali period, od 2000. do 2012. godine. Dakle, 12 godina su vladali Srbijom, ništa dobro nisu uradili i onda misle da građani Srbije imaju nekakvu kolektivnu amneziju, da sve to zaborave šta se dešavalo tih 12 godina ekonomskog kraha i propadanja naše države i propadanje porodi, pojedinca, da ne pričamo o nacionalnim interesima o kojima oni apsolutno nisu mislili, išli su, izvinjavali su se za sve što Srbi nisu ni uradili, niti počinili. Srbi na Kosovu su za njih bili davno otpisani, o Srbima u Republici Srpskoj da ne govorimo i tako dalje. Dakle, građani prepoznaju dela i tu vidimo da je Srpska napredna stranka vodila i na prošlim izborima i na ovim izborima pozitivnu kampanju. Naravno, odgovarala je jer nije džak za udaranje, odgovarala je na sve one kritike koje su dolazile iz opozicije, ali građani su ovde prepoznali dela, prepoznali su šta je to urađeno u prethodnih 11 godina. Pazite, nije mala stvar da vi posle 11 godina vlasti osvojite 46%. To je zaista za veliko... Konstantna potvrda i to je za veliko poštovanje. Dakle, mi ovde možemo sada da prepoznamo da Srpska napredna stranka nema te oscilacije, da ne gubi podršku građana, da građani prepoznaju njen rad, da ona dobro iskomunicira sa građanima i sa svojim biračima i da su se nekako ljudi umorili te negativne kampanje i da je negativna kampanja možda mogla da prođe 90-ih godina, da vi vodite isključivo negativnu kampanju protiv jednog pojedinca, stranke, njegove porodice, ali građani to neće na kraju valorizovati. I to su ovi izbori i pokazali. Druga zabluda jeste u tome što oni uporno pričaju ako je veća izlaznost, da su njima veće šanse. Evo i sada na ovim izborima izlaznost bila nešto za nijansu veća nego na prošlim izborima, pa vidimo da je Srpska napredna stranka osvojila 4% više nego 2022. godine. Dakle, ne govori, baš ne ide im to u prilog da ako je veća izlaznost, da su automatski odmah i njima veće šanse. Druga njihova zabluda jeste što žive u 90-im godinama. Misle da sve ono što su oni primenjivali 90-ih godina, da to može sada da prođe. Srbija se apsolutno, dakle, promenila, uznapredovala i prepoznala je i trud predsednika Srbije Aleksandra Vučića i njegovog tima i to je na ovim izborima valorizovala. Ono što je sada nama opasno jeste da ne smeju nikakvi
nikakva revolucija da se dogodi, dakle mora da se ispoštuje volja naroda. I njihova knjiga, ne znam da li sam u ovoj emisiji govorio, ali inače često praktično njihova Biblija je Mustra za revoluciju sređe Popovića i to je njihova praktično Biblija, to je neka knjižica od 200 stranica koju oni čitaju danonoćno i primenjuju to svaki put. Da li to treba da primene u Šapcu, u Novom Sadu, u Beogradu, to je nebitno. Ta knjiga njih uči kako da oni sprovode nasilje, ali da ne budu predstavljeni kao nasilnici, već da budu predstavljeni kao žrtve. I to uz pomoć njihovih medija. I onda tačno vidim uvek jedan te isti scenarij. Da oni se pojave na nekom skupu koji su najavili u medijima, a nisu ga naravno pre toga nigde zakazali i nisu nadležnim institucijama javili. Onda tu naravno pojavi se policija koja treba da štiti javni red i mir i da ne bi dolazilo do nekih incidenata. I tu su naravno sa strane njihovi mediji, onda ti njihovi mediji snimaju neke devojke lepe koje dolaze, ljube policajca, daju mu flašicu vode, slikaju se sa njim. Da, i onda ga kao pozivaju, to je jedna kao slika kako su to mirni mladi građani koji se bore za budućnost i naravno onda se povuku. Njihovi mediji ne snime kada neko baci kamenicu, kada neko nešto uradi, onda ide druga slika. Eto, autokratska vlast je poslala policiju na građane. A ovo su sve bili tobože mirni demonstranti. Pa videli smo šta su radili i pre 2-3 godine ispred parlamenta Srbije, kako su pokušavali da ga skrnavi sada ispred ove gradske skupštine, ali to im neće poći za rukom. A mislim da ako žele, dakle, da i građani ozbiljnije shvate, ako žele ozbiljno da se bave politikom, apsolutno sve ovo čime su, sve ovo što su radili do sada moraju da promene. Dakle, neka sednu, neka analiziraju te rezultate, neka vide da te njihove reciklirane lidere građani više ne žele, neka shvate da ne smeju biti opozicija državi Srbiji i nacionalnim interesima, već mogu da budu korektivni faktor, a ne da se ponašaju divljački. I građani su, Srbije su kaznili tu, ajde da kažemo, desnicu opozicionu, obzirom kako se ponašala u Skupštini Srbije. Setimo se, bilo je dve sednice o Kosovu i Metohiji, jel tako, na koje je došao predsednik. Šta je radio Boško Obradović? Šta je radila Milica Zavetnica? Šta je radio Miloš Jovanović? Dakle, te sednice su opstruisali, Kurti je trljao ruke i naslađivao se zato što Srbi nisu složni oko Kosova i Metohije. Da ne pričamo o tome da nisu želeli da glasaju za izveštaj u kojem su bili pobrojani terori nad Srbima koje je sprovodio Albin Kurti i privremene prištinske institucije. Već su napadali srpskog predsednika i napadali su državne organe koji se lavovski zaista bore na svakom mestu. Interesantno je da kada u Evropi jača sve više desnica, da se u Srbiji ne doživljava baš procvat. U jednom trenutku se činilo da je ovde ista priča, a onda smo evo videli kako ne mogu ni oni da se prosto dogovori, kako ne mogu da stanu iza jedne priče. Šta se to dešava zapravo sa desnicom u Srbiji? Pa to je ovo sad što sam pokušao da objasnim. Dakle, građani su im dali određeno poverenje, ali videli su da kod njih ti ideali su podložni, ajde da kažemo, promenama i da im je jedino važno da sruše Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Dakle, potrebno je neka nova desničarska opcija. Pa to neka oni vide šta će da rade, kako će da se organizuju u budućnosti. To ćemo videti. Eto i prošli put očigledno je Boška Obradovića u parlamentu uveo Nestorović kada ga je podržao nekoliko dana pred same izbore. I sada je odlučio što ja da podržim Boška Obradovića, ajde ja da uđem u parlament i praktično mu je uzeo glasa. Njima ću posebno da pričam, ali oni su ta pozitivna strana u ovoj cijeloj priči. Još uvijek se nisu izjasnili da li će... Ne, ono što je Branimir Nestorović rekao, ono što je rekao jeste da on ne može da ide sa Draganom Đilasom i sa tom njegovom koalicijom, zato što je to stvarno i logično.
lično. Dakle, on od 10 ključnih stvari sa njima ne deli ni jednu. Dakle, sigurno da može pre da pronađe zajednički jezik sa Srpskom naprednom strankom. Da, i tu je on prepoznao ono... Svega toga se bori i bilo bi zapravo paradoksalno da dođe do toga. Ali on je rekao da će braniti državu. Da će braniti državu i da neće dozvoliti da se ponovi nekakav... U tom slučaju će biti uz vlast, da. Nekakav novi Majdan. Kada pričamo o Majdanu, dakle, u Ukrajini tada nisu bili nikakvi izbori. Došlo je do promene vlasti koju su... je Zapad i finansirao i logistički podržao, dakle to nije nikakva tajna i došlo je do potpune promene kursa politike u Ukrajini. Vidimo sada šta se dešava u toj državi. Kada pričamo o 5. oktobra, dakle pre 5. oktobra su se dogodili neki izbori 24. septembra. Sada ne ulazimo da li Vojislav Koštunica ima 50% plus 1. U svakom slučaju Vojislav Koštunica ima više glasova nego Slobodan Milošević tada na tim izborima. Kada pričamo o ovim sadašnjim izborima, opozicija je potučena. Dakle, građani su im rekli mi podržavamo aktuelnu vlast, podržavamo ovaj pravac kojim Srbija ide. I oni, dakle, nemaju to što su imali 5. oktobra. 5. oktobra su imali nekakvu izbornu pobedu. Ovde imaju izborni poraz. I Srbiji ne sme da se dogodi nikakva revolucija. Tu država, niko ne sme biti jači od države i državne institucije će svakako braniti, dakle, i izbornu volju građana. I za nas sada takav scenarij bi bio vrlo loš, zato što, kažem, opet bi se naslađivali oni koji nam ne misle dobro i oni sigurno da priželjkuju nekakve nemire u Srbiji kako bi oni mogli neke svoje interese protiv Srbije da sprovedu. Dakle, ovi protesti nisu pokušaj izazivanja novog Majdana, to je bitno da kažemo, iako se Marija Zaharova oglasila gde je rekla da je ovo jeste jedna, da je Zapad prosto sve da, ovo... Da, to smo mogli da čujemo i od Zakova, Marije Zaharovi i od Peskova. Zato što ne mogu da se izbore sa problemom Kosova zapravo i da je to nameštena dakle, priča o prevari. I čuli smo i od ambasadora Hila, ajde da spomenemo i ovu drugu stranu, da se raduje, da se raduje saradnji dve vlade. I isto je naravno, svakome je jasno ko sada želi da sprovede nasilje i ne može se prekrajati izborna volja građana. I građani su u nedelju 17. decembra jasno rekli koga podržavaju i kojim pravcem žele da ide Srbija. Dakle, to je vrlo opasno bi bilo po Srbiju kada bi oni došli na vlast, zato što bi Srbija u vrlo kratkom periodu promenila svoju poziciju. Dakle, odmah bi uveli sankcije Ruskoj Federaciji, Dragan Đilas i svi oni koji su deo njegove koalicije. Srbija bi krenula ne putem evropskih integracija, već putem NATO integracija i to bi bio jedan potpuni zaokret za koji ja smatram da bi sasvim sigurno odveo našu državu što u propast. Što su počeli pre 2012. pa nisu dovršili. Tako je, nisu uspeli to da završe. A o Kosovu i Metohiji da ne govorim, o Republici Srpskoj da ne govorim, o Srbima u Crnoj Gori da ne govorim. Dakle, ponašali bi se verovatno i gore nego što su se ponašali do 2012. godine. Pa setimo se samo da do 2012. godine, tačno 2008. ajde pa do 2012. Kosovo i Metohija je za njih bila zatvorena tema. To nije bila nikakva priča, samo se čekalo kada će neko formalno pravno da potpiše i prizna tu lažnu državu. Dakle, tek sad ovih godina mi vidimo koliko se i predsednik Srbije izborio za to da se naša pozicija poboljša po pitanju Kosova i Metohije kada govorimo o Ujedinjenim nacijama. 28 država je povuklo priznanje lažne države Kosovo. Decidno, kao nijedan premijer do njega ili predsednik je rekao šta su naše crvene linije. Ne stolica Ujedinjenim nacijama i nikada nećemo priznati lažnu državu Kosovo i nećemo dozvoliti da se srpskom narodu dogodi ono što se desilo 2004. godine, pogrom stanovništva, paljenje naših manastira, kada su oni ćutali. 2004. godine nijedna država na svetu nije priznala takozvanu državu Kosova. Dakle, svi su priznavali tad naš teritorijalni integritet u punom kapacitetu sa našom južnom pokrajinom i to je bio moment kada su državni organi morali da reaguju na Kosovo i Metohiju, a setimo se da nisu.
a to je bio ovaj moment kada su na vlasti bila je Demokratska stranka i Demokratska stranka Srbije. I sad samo još da kažem još nekoliko rečenica. Dakle, sigurno da bi mnogima više odgovaralo da u Srbiji imate ono što smo imali od 2000. do 2012. godine. A to je da imate 3-4 liderčića od po 10, 15 ili 20 procenata i da onda strani ambasadori formiraju vlast i da kažu, ucenjuju. Sad kažu, sad ćemo da igramo na ova tri, ako niste poslušni, mi ćemo da ubacimo četvrtog u igru. I to je idealan scenario za njih. Obzirom da sada imamo i svih ovih godina imamo predsednika Srbije koji ima apsolutnu podršku građana, imamo Srpsku naprednu stranku sa 46%, dakle uvek preko 40% podrške građana, to nije moguće. I tada je pozicija svih onih koji razgovaraju sa nama ili žele da nas ucenjuju mnogo teža i sigurno da bi se više radovali jednom takvom scenariju gde bi bilo više liderčića, ponavljam, kao posle 2000. godine. E pa sad te ljude koji ste pomenuli, upravo oni ovih dana izgovaraju kako je vlada Srbije zapravo izdala Kosovo, zato što je odobrila kretanje vozila sa kosovskim tablicama. Petar Petković, direktor Kancelarije za Kosovo, je rekao da ni priznavanje ličnih karti, ni zapravo tablica, to nisu simboli državnosti i zato nema reči o izdaji ili o priznanju nezavisnog Kosova. Pa evo da kažemo da li zapravo je sve ovo, svi ovi protesti, kako oni kažu, su i organizovani da bi se upravo ova priča malo relativizovala. O izdaji pričaju oni koji su davno izdali. Ili što bi Ajde Balašević rekao, o plovidbi će ti pričati oni koji sidro nisu digli. Tako da ta njihova priča apsolutno pada u vodu. Znači, prvo da se setimo, za čije vreme se dogodio pogrom? Za vreme njihove vlasti. Kada je Albin Kurti pušten? Za vreme DOS-a, Vojislava Koštunice i Zorana Đinđića i ne samo Albin Kurti, braća Mazreku i 1800 njihovih terorista iz naših zatvora su pušteni i pomilovani. 2008. godine, u čije vreme, dakle, je došlo do stvaranja te lažne države i proglašenja nezavisnosti upravo u njihovo vreme. I onda ko je premestio, ono što je ključno, ko je premestio pregovore iz Ujedinjenih nacija u Brisel, gde je nama teren mnogo nepovoljniji? Pa upravo su to uradili oni. I sad kad kažu, jedan deo opozicije kaže, pa hajde mi da vratimo pregovore u Ujedinjene nacije. Pa vratili bismo mi kad bi to bilo tako lako moguće. Ne možemo da vratimo zato što i pored Rusije i Kine koje su nama naklonjene u Savetu bezbednosti postoje i tri članice stalne koje priznaju tu lažnu državu i koje bi to stopirale momentalno. Dakle, to samo govori o tome kada imate jednu neodgovornu, nedržavotvornu vlast, kolike posledice država može da snosi daleko sežno. Evo, mi ne možemo da se oporavimo od tog njihovog perioda vladanja ni do danas. Oni su vodili pregovore u Briselu i to su sporazumi Borka Stefanovića. Dakle, kada pričamo o tome, hajde da budemo potpuno načisto, dakle, Borka Stefanovića, Vuka Jeremića i svih njih. Srpsku naprednu stranku je sačekalo, dakle, stalno se spominje taj briselski sporazum, iako briselski sporazum nije ni potpisao Aleksandar Vučić, već ga je potpisao i parafirao, tačnije Ivica Dačić. Ali briselski sporazum nije nastao 2013. godine u aprilu. Briselski sporazum je posledica nekoliko godina pregovaranja upravo tog Borka Stefanovića, Vuka Jeremića i svih njih. I mi smo se zaista našli u jednoj nezahvalnoj poziciji, ali ono što je država Srbija uspela da postigne u ovih 10 godina kada govorimo o Kosovu i Metohiji zaista nije malo. Danas više država članica Ujedinjenih nacija priznaje naš teritorijalni integritet u punom kapacitetu. 2012. i 2013. godine lažna država Kosovo imala većinu u Ujedinjenim nacijama. Upravo tom ofanzivom predsednika Vučića za nas je sada situacija daleko bolja. To je jedan segment koji je vrlo važan kada govorimo o Kosovu i Metohiji. Kada pričamo o ulaganjima,
na Kosovu i Metohiji, o tome ne treba ni govoriti. Dakle, one manastire koje su ovi popalili 2004. godine, ovi nisu bili kadri 8 godina da ih obnove. To je sve čekalo Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Dakle, svi ti manastiri koji su popaljeni 2004. godine, oskrnavljeni i uništeni u pogromu, tek su obnavljani posle 2012. godine. Nisu izgradili ni jednu bolnicu, nisu izgradili ni jedan kilometar puta, ni jedan vrtić, ni jednu školu. Dok sa druge strane, Srpska napredna stranka je zaista ulagala i to je za nas najvažnije, da tih 100.000 ili nešto više od 100.000 Srba koji su u našoj južnoj pokrajini opstanu, da im olakšamo, dakle, kako će njihov život izgledati na Kosovu i Metohiji, a to možemo tako što ćemo im omogućiti da im taj svakodnevan život bude normalan. I bio je normalan do dolaska Aljbina Kurtija u privremene prištinske institucije, kada je krenuo zulum i teror upravo tih privremenih prištinskih institucija protiv Srba. I onda su Srbi, naravno, nije to bila njihova hirovita odluka, već su napustili te privremene prištinske institucije zato što su ih one terorisale svaki dan i fizički i kvazi pravno i na bilo koji drugi način. I pokušali su čitavoj međunarodnoj zajednici da skrenu pažnju na to da se vidi da je Aljbin Kurti taj koji ne želi mir, da je taj koji ne želi dijalog i koji želi, tačnije, mašta o nekakvom novom pogromu i nekakvoj novoj Oluji. I Velikoj Albaniji, tako je. I sigurno da bi on tu Oluju ili pogrom isproveo da su na vlasti oni koji su bili na vlasti 2004. godine. Nemojmo tu da imamo nikakve zablude. Da nije predsednik Vučić toliko puta upozoravao i čitao u međunarodnu zajednicu i Aljbina Kurtija da će država Srbija reagovati, zbog toga se nije ni odlučio na tako nešto. A da su oni na vlasti, ćutali bi isto kao što su ćutali 2004. godine, a na licemerno ćutanje zapadnih sila smo već i navikli, tako da bi i oni oćutali jedan novi pogrom Srba. Ali to se upravo ne dešava zato što mi na vlasti imamo državnika poput Aleksandra Vučića. Evo za kraj imam samo još jedno pitanje, pošto moramo da završavamo emisiju. Već smo pomenuli gospodina Nestorovića, on se još uvek nije, dakle, izjasnio da li će na nove izbore ili će biti u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Kada govorimo o Beogradu, gospodin Vladimir Orlić je rekao da će biti konstituisan parlament 30 dana od momenta kada RIK konačno proglasi te krajnje rezultate. Pa evo da kažemo nešto o tome kakvu koaliciju vidite u Beogradu. Aleksandar Šapić je rekao da će razgovarati sa Nestorovićem, da ga je pozvao. Pozvao je i Miloša Jovanovića koji je rekao da neće sa Srpskom naprednom strankom da sarađuje zbog izdaje Kosova, kako je rekao. Pa evo, kako su vaše predviđanje? Koliko se te tako teške reči olako upotrebljavaju? Zapravo rekao je neću da razgovaram s strankom koja Kosovo predaje Albancima. Evo da citiram. A samo da se to podsjetimo, dakle, da je Miloš Jovanović bio savjetnik u tim bečkim pregovorima 2006-2007. godine, kasnije bio savjetnik i pravni savjetnik u Ministarstvu za Kosovo i Metohiju kada je ministar bio Slobodan Samardžić, upravo kada je proglašena jednostrano nezavisnost Kosova i Metohije i kada su ti bečki pregovori propali i doveli do svega toga i da dolazi iz stranke koja je upravo pustila Aljbina Kurtija i u čije vreme se dogodio pogrom srpskog stanovništva. A kod Miloša Jovanovića je isto problematično i to sasvim je dovoljno, dakle, o kakvom karakteru, o kakvom čoveku se radi, da pogledamo šta on predaje na pravnom fakultetu. On predaje na pravnom fakultetu uvodu pravo Evropske unije, a tobože je veliki evroskeptik, jel tako, u svojoj nekoj političkoj borbi, ili da pogledamo šta je to, na kojoj temi je Miloš Jovanović doktorirao. Dakle, Miloš Jovanović je u Sorboni, u Francuskoj, na Sorboni u Parizu, doktorirao
na temi vojne intervencije NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju, pravni aspekt ili tako nešto, pravne posledice. Što znači šta? Miloš Jovanović kada je u Francuskoj, za njega je 78 dana i noći agresije i bombardovanja naše zemlje, intervencija, kao da se radi o nekoj hiruškoj dobrotvornoj intervenciji na zubu ili ne znam ti na čemu. Dakle, tamo ne sme da priča da je to bila agresija, iako je to zaista eklatantan primer agresije na jednu suverenu, nezavisnu državu. Tako da Miloš Jovanović je svaki svoj kredibilitet izgubio. Pokazao je ponovo da mu je Dragan Đilas i ta želja za vlašću daleko bliža od odbrane srpskih nacionalnih interesa. Mislio sam da će Miloš Jovanović tu pokazati veću spremnost da kada se govori o nacionalnim i državnim interesima, kada se govori o Kosovu i Metohiji, da bude podrška državi Srbije, a ne da smatra da ono što može da bude loše po državu Srbiju, hajde ja to odmah da iskoristim. I upravo tako se i ponaša opozicija. Tako se radikali nisu ponašali. Svako ko prati duže parlamenta od 2000. godine zna da Srpska radikalna stranka glasala za izveštaje koje je Demokratska stranka podnosila parlament, to koji su se radili o Kosovu i Metohiji. Dakle, jedno je vi uložite amandman ako vam vlast ukaže priliku da se taj vaš amandman pronađe u samom tekstu rezolucije. Normalno je da vi to podržite i glasate. A ovde vidimo tu frustraciju da oni ne žele ništa da podrže što dolazi od Srpske napredne stranke. Iako je to dobro, da, iako je to plemenito, odmah to moramo da odbijemo, da nas ne bi slučajno Dragan Đilas i njegovi mediji proglasili da smo mi kvazi opozicija. I onda se setimo da su se ti na desnici stalno prepucavali ko je opozicija bliska vlasti, ko nije, pa se onda posvađaju, pa se pomire. Pa to je isto radio i Dragan Đilas, sve ih je karakterisao kao nekakvu lažnu opoziciju, pa je samo on prava opozicija, pa su se onda isto oni dogovorili, pa su jedni drugima krali Facebook stranice. Zamislite kako bi oni državu vodili. Koji se svađaju, ko je kome ukrao Facebook stranicu od stranke. Ko je kome ukrao stranku, da. Ko je šta to uradio, kako bi oni državu vodili. Kako bi se oni sutra dogovorili oko vlade. Pa to bi ovako bi trljali ruke svi stranci i rekli pa to nam dajte, sad ćemo mi vas da pomirnimo, pa ćemo da vas posvađamo i tako dalje. Ali zato u gradu? U gradu, u Beogradu, Srpska napredna stranka kao odgovorna stranka sigurno da će razgovarati sa svima, da se što veća podrška stvori, da se što veća većina napravi u gradskoj skupštini kako bi Beograd mogao naredne 4 godine normalno i komotno da funkcioniše. I naravno da svi oni koji žele da prihvate, dakle da je Srpska napredna stranka pobedila, da ona ima najveću podršku, da će ona biti stup te vlasti, da svi ovi ostali mali partneri mogu tu da se koncentrišu, ali moraju da prihvate jednu određenu politiku i ako su oni voljni da doprinose da građani Beograda žive bolje, smatram da treba takvu jednu vlast formirati. I mislim da će se to i dogoditi u narednom periodu, da ćemo imati sve parlamente konstituisane i ono što Srbiju naravno očekuje jeste u junu mesecu ostatak lokalnih izbora, ali ne vidim kako opozicija može da se oporavi posle ovakvog debakla i ovakvog poraza koji je doživela. Jedino da naprave jedan ozbiljan reset, da shvate da ne smeju da ruše Srbiju i da ne smeju da ruše srpske nacionalne i državne interese, već da mogu da budu opozicija određenoj politici, ali ne smeju da budu opozicija Srbiji. Možda onda i bolje budu prolazili na izborima. Hvala puno što ste bili moji gosti i vidimo se sledeće godine. Ali da ne prođe ovoliko vremena kao što je sada. Vidimo se. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Želim vam sve najbolje u novoj godini i vidimo se u januaru.